tebe mi bi ostali slepi do očiju. Jo, ne moram sad da gledam. Ja volim tehnologiju. Pusti ovo. Da, gledat ćemo. Evo, sve će tonski. Sve te snimilo. E, Boban je najbolji. Nemoj da skine. Tamo sam išao. Snimaj direktor kako dolazi. Evo direktor dolazi, snimaj njega. Da što ću njemu i da donesem kasetu, evo i da ga zoomiram. Odmah ga zoomira, odmah te sve, znaš. Jeli, jer sutra i misli sa zvukom. Sad igraju ovaj u pola deset prvi u Arabi. Kako se to znao? Njemu ću i da odnesem kasetu za ovaj. Koliko počne sutra? Nek se spremi ostalo. Ne znam. Reču pete, sad da li tamo treba budemo ranije? O pet, ja mislim. Jel počinje ili da smo tamo? Znači tamo oko pola pet, a? Da. Ima ga na snimku u Zoomu da spremi pare za kasetu. Direkt. Ote Bobane, pa ne, e. Primit ćete da radiš kao kamerman. Ekonom, ekonom. Kako je ekonom? Kamerman. Snimaš utakmicu. A ne znam ja da snimam. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da snimati. Uči se jebe, idi malo da te nauče. Gdje ovaj lupin tata? Je došlo tu? Nije. Nije. Da ti pokaže kako se to radi. Bobane, ne plaće ništa, Bobane. Nema ništa. Onda direktora nema kaseta. Ja li sjećam onda taj deo. Izbrisat ćemo onda taj deo. Vidi koji naši kako su medeni kad stanu, ako je studije, ovo. Ajde, Duco. Svitni je do centra. Thank you.
Saša Klinđen, šta ima, ili ima krampone? Saša Klinđen, ja da ima. Ajde, Duča, uzet će ti vam. Uzet će mi vam. Vidjet Paške! Ne, malo prije mogu sudija htio da svira pa mi. Pa nemoj, ne smije da svira. Idi do 16. Ajde, ajde, daj mu loptu, tako. Idi ovo. Idemo napad, dajmo napad. Tako, tako. Ajde sad, ajde Fiću, ajde. Dobro, mislim, ovo je dalje. Ne da ušiš u kadar. Izvinjavam se. Držimo
ostali, tako, to je lošo, bravo. Ajmo gola, evo ga. Bravo. Jedno dobro lopo za to. Bravo za lopo. Tu je pas dobro, mi je uspjelo. Imaš koncu, a da je prošla? A da je prošla? Da je prošla, imaš gol šans. Guri tamo nas. Tako je. Idemo, unutra, unutra, ajde. Thank you.
Da. Vuči, vuči, leđe, ajde brže malo. Stigni ga, stigni ga. Ah,
znači ne ispred njega, tak. Ajde Vasile, kreni napred, napred, napred. Drugu stranu tamo pogledaj. To je dobar antistres, a? Dobar. Da, to je antistres. Držiš šipku i nemaš stres. Uzemljen si. Može ova, ova ima stabilizaciju HD, može i nagrazu. Problem.
baš četam na štinu. Ovega Dušana. Leđa. Igri.
Drugo poluvreme. Nije na dedu. Linija. Da li je bio ili nije? Pa znamo, dete trči već 5 koraka, 6. Ovo razmišlja. Pušta je i onda svira.
Orestina su bi bravo. Go! Čekaj da dođe ja. No, neco! No, mali! Pa i zadnji je ceo život provio. To najbolji prijemac. Thank you.
Ajde Jovane, go! Ja. Ajde, ajde, Boki! Ja, što uradiš sad? Boki, Boki! Boki, stani, offside! Boki, šta je njih? Uči ova linija, ova za ragbi što su više udeleženi. Oni malo i to gledaju. Malo, zna da nema nikog više. Dobro, jeste tu. Offside, bre, ej! Šutiraj go, pa šta bude? Thank you.
Evo ga. Evo ga. Evo ga. Lakše dođe do gola. Nije.
Pa ne, to sad kad se nameste. Nama se otvrši svi rapre za skoko, ono da će nam. Kako što? Pa igra je petno. A to pitam, da si toliko si zaspio za tim stavom. Treba da imaš ti stolicu. Ne možda sediš ovde dok snimaš. Zato ga je izveo sada. Rekao mu. Drugi, rekao mu. Rekao mu sad tamo. Mnogo lepše, povratna, pa go. A zato kažem, ako naiđeš na Partizana, Zvezdu i šta si uradio, onaj će da te slomi. Jel ovi ne znaju ni da naprave prekid. Oni jedan prekid nisu napravili, prekid slučaj. A Zvezda će ti da kurac da pređe. Nije, njima nije to. Jedino vi što sad malo za kuru. Njima nije to.
naš prijatelj. Digi kameru gore. Treba da dobijem ja muzički dinar tu što švizdućemo, kada su reklame i ovo. Publika na kraju, ono, snimanje. Zvezo se, ja si... Ja vam rekao, morat ću da platim. Nek plate kad porastu. Jel, deda, deda, nek plate kad porastu. Deda neće, deda, deda zari. Deda mu ide, hvala sam ga i reći mu da obuče i on obuče mi je. Ima dokaz na snimku da nije bio ofsajd. Sada je reklamno. Cipi ripi. Yeah.
Ajde. Hvala ti ove kruće. Treba neka pomoć? Čekaj malo da ih zoomiramo. Samo se mi sredajte, plaćat ćete vi ove snimke ovdje. Upisano tu. 6-1. Sve je prodato. Napakuješ ili ne? Da snimamo, pozdrav. Ha, ha, ha.